Vremenske odrednice koje su nekada samo reči, dok besomučno jurimo kroz život. Nekada deo puta, a nekada deo kraja. Glasno grickamo vreme, nesvesni bez smisla bitišemo. I opet sekund, kao trenutak u kome shvatiš šta određuje život. Da je sušta reč ponekad kap, a u jednoj kapi je ponekad ceo život. Dragi gosti, takođe bih želela da se zahvalim i da vam poželim toplu dobrodošlicu i da naglasim svoju zahvalnost što smo se okupili u ovolikom broju. Kao što svi znamo, 14. jun svake godine obeležavamo Međunarodni dan dobrovoljnog davalaštva krvi. Takođe bih izrazila ogromnu zahvalnost davaocima, kao i mladim učenicima koji su pisali i crtali.